jedno najizgled obično popodne u Zadruzi, ali nije bilo toliko obično. Marko, ti si ovde ušao u radio. Da, pre ovoga svega je bilo radio i onda oni su tamo nešto pričali, neke budalaštine, neke gluposti. Nećemo, ovaj pričao kao, ne treba mi to, šta će mi to, što šaputao mi, pričao kao, ne treba to njemu, rekao mi kao i javno, kao, ne treba to njemu. Onda idu tamo, pa se nešto, kažeš, koga bre vi zajebavate ovde. I onda je tako krenula svađa i rasprava, družimo se, ovo se, ono se, druže, okej. Zato sam izbegavao u određenim trenucima s pojedinim ljudima da pričam, u ovom slučaju Anđelo, zato što ne kažu ti ono, znaš ono, staneš i kažeš, hoću to, neću to i ostale, nego zavlače, muljaju, petljaju i tad su pokušali da mene uvrzu u njihove igrice i igrarije, a bez mog znanja, nego čisto oni su pametni. Pa dobili su pamet. Znaš, ono kao oni su pametni, sad će oni pametno sa mnom kao da odigraju. Sa mnom ne možeš da se igraš ako ti ja ne pustim da misliš da se igraš, a da ja odradim trostruko nešto što ja želim. Tako da sa mnom može da se igra samo neko se dogovori da se igramo. A ovaj, na fore i fazone, prođu onda onako kao što su prošli, kuku majko, po ćoškovima i zdravo doviđenja. Da li si ti u kontaktu s Anđelom? Ne, no. Ne, nikakvom. Ma kakve, sačuvaj Bože. Njega je ova Zadruga 5 dosta i koštala, on je prekinuo i prijateljstvo sa Matorom, je li tako? Ma, vidi, da ti kažem. Kad su optuživali, Matora ga je rekla da li znaš, ti Stefane za to, da je našla neke seksi igračke. To sam čuo. Da, da. Da, pa meni je Matora poslala i tu sliku i pričali smo o tome, tako da ja vrlo dobro znam o tome. Znači, to je istina, ona je našla to u tom stanu? Da, istina, živa, video sam i ja. Tako da, pa vidi, svakog svoji postupci koštaju. Razumeš, kao što su mene koštali moji postupci i komunikacija s njima, nespavanja ili buđenja u pola noći i moji dobri odnosi sa dosta ljudi da su me u pola noći budili, u pola dana budili, pričaj, sedi u pušioni, razgovaraj, ovako, onako. Tako da svakog postupci koštaju u životu, to ko je mislio da ne koštaju, taj se zajebo. Samo što su to ljudi sa drugačijim sistemom vrednosti, zato im se život svodi na prikupljanje telesnih tečnosti u sebe i plač. Na taj način izbacivanje. Od ozdo prime telesnu tečnost, na oči izbacuju. I onda tako u krug, to kod njih nekako ciklično ide u krug, kruženje kao vode u prirodi, tako kod njih to uđe ovde, izađe, tako sve na krug ide, tako i prolaze kako misle, dobro su, super oni u stvari prolaze koliko mozga imaju. I onda misle da nešto znaju, misle da nešto umeju, misle da će nešto uraditi, napraviti. Ja ih malo ložim tamo kad smo, oćete topiti do jaja, kad izađete ludilo, ono, do duši jeste ludilo. Tako da, ja ne krijem ništa, tako da mene zabole dupe, ja kažem uvek onako kako jeste u određenim trenucima. Prećutim, zanimljivi su mi, određenim nisu, ali tužni su to životi, iskreno govoreći. Znaš, tužni su to i teški životi i ne bih menjao svoj jedan dan za njihov ceo život nikada u životu. Teški su to životi, teško je njima posebno kad ostanu sami sa sobom. Teško je što su nevoljeni, teško je što su neželjeni, izuzev naravno da se istresu te telesne tečnosti u njih. Eventualno oni u nekoga ili to, ne znam šta o koga. Tako da, teški su životi, teški su to odnosi, teški su to energije, crni su to životi. Daleko im lepa kuća od moje. Bio sam i prisutan i sve, dok čak sam mogao i da osetim i energije i ljude u raznim fazama, trenucima, kako unutra, tako i napolju. Tako da, daleko im lepa kuća. Žive tuđe živote, žive tuđe sreće, žive lažne živote. Žive lažno, lažno se ponašaju, lažno se predstavljaju, a za sve to optužuju druge. Srećnije, uspešnije, likvidnije i tako se vrte u tom nekom začaranom krugu, misleći da imaju drugare, misleći da imaju prijatelje, misleći da imaju ovo, misleći da imaju ono, a sve to pronalaze u nekim slučajnim prolaznicima koje su negde sreli, eventualno upoznali po socijalnim mrežama. I onda misle da je to život i da je to do jaja i onda idemo, ludilo, ono, u stvari ništa nije ludilo. Jednog dana kad budu došli sebi, a brzo će taj dan doći i kad ne budu više bili potrebni za ovakav projekat kao što je Zadruga, tu je njihov kraj. Nažalost,
nadam se da ne kraj i života kad budu skontali šta su sve uradili, jer ljudi kada skontaju do koje mere su upropastili sopstvene živote, nažalost, umeju da posegnu i da krenu i na sebe. Nažalost, je to tako. To su negde, mi deluje kao da su ti neki profili, a i pravo da ti kažem, kad se okrenu i vide da su završili na smetlištu reality istorije, a i na smetlištu sopstvenih života, mislim da će to biti kobno za mnoge ljude i za druge pet. Čuli ste Marka, ni malo, da kažem, bez ikakve zadrške komentarisao i izneo svoje mišljenje. Za nekog pregrubo, za nekog morbidno, surovo, ali tako on misli i uvek kaže to što misli. 0677300300, šta vi mislite, to ćemo čuti sada. Dobro jutro, želim kom. Halo, halo. Dobro jutro. Dobro jutro, s kim razgovaramo? Ode je Ratković iz Ciriha. Veliki pozdrav i za Cirih, slušamo vas, gospođo. Ja, kako ste? Odlično, a vi? Pa dobro. A što tako pa dobro? Nešto mi se ne čini. Ne prepoznajem neku. Niste me uverili. Pa možda me Stefan poznaje. Ja sam prošle godine isto zvala, ali bio je Darko voditelj. Aha. Zna sigurno kad sam tražila Jovanu da vidim, tražim i večeras da mi pokaže Jovanu. Jel me čuješ? Dobro večer, Stefan. Nešto slabo šušti, da niste u tunelu neko. A? Šušti nešto, ne mogu da... Kažite. Dobroveče. Dobroveče, dobroveče. A šta radite? Pa evo, tu došli malo na piće. Jel? Nismo seli u ovoj ekipi od Zadruge 3, pa eto, došli da malo... A, Marko, što nisam mogla da te dobijem, što nisam bila mogla, ne mogu vezu da dobijem, a drugše bi mi ti prošao. A... Izvolite, sad recite sve što ste želeli. Pa eto ti šta da ti kažem, pozdravljam već i ja, pošto sam iz Ciriha i sve. Stefan zna čiji sam ja favorit i ko je meni u duši i koga ja podržavam. Da ja moju Mišicu volim najviše na svijetu, moju Mišicu, moju Jovanu, ali me večeras iznenadio. I evo, sedim do 4 sata da zovem, jer stvarno me potreso i to nije malo, jer to istina ili ne može da me slagneš, tako ti boli. Je li istina ili nije? Pa ne potrešite se oko toga. Pa istina je, gospođo. Ne, možete. Biše buve. A? Čekaj. Ne čujem te. Pa nešto slabo. Pa ja tebe slabo čujem. Biso gujet da mi kažeš tačno. Pa šta vas interese, gospod? Šta da vam kažem? Pričao sam celo večer o tome. Ne znam šta bi vam rekao. Tebe će ti ne više. Šta bi mi rekao, znaš? Izvinite, gospodinu, totalno smo... U autu, 4 sata je... A vidim da se smijete ti i Marko, ali stvarno, evo... Pitam te kako bi ti rekla... Isto i ja imam unuka Stefana. Slušaj me. I ja imam unuka Stefana. On je samo godinu dana mlađi od Mišice moje. Ali da budeš iskren, a ne možeš slagiti. Pa, najiskrenije, nažalost, je tako, gospođo. Mislim... Gospođo, sve ste nas nasmeli, ali to mi je bila namera svaka vam čast. Ne, sada ti kažem, malo sam zbunjena. Ja sam prošle godine zvala, isto i ove godine, zbog nje više put zovem, ali oni se smeju, a ja stvarno mislim da je moja. Hajde da uozbiljimo malo situaciju. Da, hajde da ne pravimo baš parodiju. Stefan, odgovorimo. Stvarno, ona je najlepša, ona je iz Srbije, 2017. je bila
Ona je kad je vidim uvek na Instagramu, ja sve kažem moje vidite, a unučar kaže sve mi viču, kako samo viču tvoje mišice. Vidi, Marko će smije, malo je smešno. Ne znam šta je smešno. Ne malo je smešno, ali mene je teško i hoću da znam je li istini nije. Pa... Marko... Jeste, budala, ne mora niko da te laže. Kako se smije, ali... No, jebate. Ne mi vode. Nemam tu vode. Šta je? Bolje se poliješ. Gospodjo, ja se izvinjam, stvarno u ime svih, samo Stefane, molim te odgovor. Čekaj, da, pa... Ošto se znači? Joj, Marko, dajte mi malo. Joj, je mi života samo mi još. Izvinjamo se, molim vas. Hvala. Popiši ženu. Halo. Halo. Jeleno je isto i voditeljka. Ona je bila i sve. Čim ona četvrtkom vodi emisiju, noćom je gledam kako mi je lepa, kako je zgodna. A vi... Mar... Nije smiješno, ne znam. Od čega se smiješi? Не пора. Pa ja ne znam zbog čega, ja mislim da ja nisam ružno progovorila. Niste. Samo sam pitala, jer mislim da su raskinuli, da mi kaže, ili ako nisu da mi pokaže, da vidi gdje je na naše. Oće li isključiti? Neće dok ne dobije odgovor. Jo, ja se zružim, nije mi dobro. Ne, ali... Samo joj odgovorim, molim. Ne, sad stvarno, be šale. Be šale, malo nas je uhvatio neki napad smeha. Puštaj film ako za magazan. Ili skrivi. Ljudi moji, ja ne mogu da... Ja ne mogu više. Čekaj. Ja ovaj život ne mogu više. Ne. Jeste tu? Ma jes. Jesam. Gde bi se odrustala? Ne bi živa. Ne. Nažalost, stvarno isti... Istina je, gospođo, sve, to je najbolje za nas. Ja, nije ona zaslužila tako. Nije zaslužila, znam. Onaka devojka, onaka cura. U pravu ste, gospođo. Onako nije ona zaslužila nešto to tako, sorry. U pravu ste, slažem se, ali... Džabe, kad... Tako je. Nema duša koja je onaka devojka, onaka lepota, onaka vaspitana i sve, da ona to dočeka, a on bi se buje.
Ne znam šta da kažem. Joj. Joj, ne znam ja šta. Ne znam šta da kažem. Nije to smiješno za mene, to nije smiješno. Evo, čekam 4 sata da dobijem vezu i smiješno mi se da dobijem. Marko, nije smiješno. Budala, no Moniko se laži. Slažem, izvinjavam se što toliko čekate, gospođo, veze sam prebukirane, totalno, jednostavno, znate sve, nije, ne zovete prvi put, eto i prošle godine ste isto zvali. Jesam. Sjećam se ja. Kad smo upalili, zvali smo Jovanu direktno u program, ali... Da. Da. Da, pa jest. Šta je? Večeras je nema. Nema! Dobro, okej. Okay. Okay. Izvinjamo se što, eto. Nema tu izvinjavanja, ništa. Sve mi je jasno i sve vidim kako si štape. Joj, Bože. Eto. A zvaću ja Jovanu sigurno preko nekoga, ja ću dobiti vezu i sve. Pa imate na Instagramu, imate Instagram, gospođo. Imam. Kako, pa normalno, eto. Pišite slobodno, ona zna ko ste vi. Joj, ja ne mogu. Sigurno će se... Odgovorit će vam sigurno. Pa sigurno. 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 Hvala vam što ste zvali. Izvinite još jednom ako smo bili neprijatni malo. Pa jeste. Izvinjamo se. Ja ne znam šta sam smešno rekla, samo što sam rekla. Da mi Jovanu, mislila sam ka prošle godine. Znam sve šta ste mislili. Kapiram sve, ali eto, nismo u mogućnosti sada. Dobro. Hvala, prijatno. Laku noć. Niste fair, baš. Gospođo. A ne znam šta je Marku smiješno i toj voditeljki, one... Ne znam. Gospođo, evo, ja sad stvarno, da u ozbiljnu situaciju, uhvatio nas je napad smeha, prosto dešava se... Ne, Darko, da je bio drugšije Darko ovim putom, pozdravljam Darka, Darko je mnogo dobar voditelj. Gospođa... Marko, nek se smije koliko god doći. Da. Mi ćemo vas saslušati do kraja ukoliko imate još neko pitanje. Nemam ja više pitanja, vi ste sve kazali šta i kako. Ja sam samo pitala šta me bolelo i to sam pitala i dobila sam odgovor i voljno. Fertik, čao. Jel ste zadovoljni odgovorom? Jeste prezadovoljni. Ne. Što ste se smijali i nisam zadovoljna. Ja sam mislila da je to sve laž. A šta je smiješno, Marko? Ne, Marko, veliki diplomat. To je njegovo, sve ima i njegovoga masla tune i ono, još prošle godine šta je sve, kako je zatretirao i pričao, a sad se smije, nisi fair, on pisao guet. Da je tako, joj molim samo mi. Ja, on, amfare. Da. Prihvatite izvinjenju... Nadam se da će gospođa prihvati izvinjenje. Hoće, dobro je. Hoće, sas. Ne, znam gospođu, stvarno je dobra žena i znam koliko je podržao Jovanu i prošle godine je zvala, stvarno. Ali stvarno mi je to žao što smo sad ovako napravili. Hoće li film počet? Ne, odložili smo film. Ja. Još jednom ovako sad da ozbiljim situaciju, ja se izvinjam gospođu u ime svo troje i u ime publike. Publika se je ismijela, ne mogu kontrolišna sve i mene uhvatio napad smeha, ali to je jer ste nam bili simpatični. Pre svega ste bili simpatični, niste bili smešni. Eto. Ok. Marko, gospođa je rekao da vidi tvoje maslo u svemu ovome. Moj tu se. Hajde da se ostanemo malo na Twitter. Ljudi, meni nije dobro. Ja moram... Okej.